Među podmanifestacijama velikogospodinskih dana, koji će se u Novom Bečeju održati od 26. do 29. augusta, i ove godine naći će se Etno Bazar, koji godinama unazad čuva i promoviše raznolikost kulture i običaja različitih delova Srbije. Od petka 27. augusta i tokom celog vikenda, od 10 časova pa nadalje, poštovaoci rukotvorina i starih zanata na tezgama će moći da pronađu različite ukrasne i upotrebne predmete, pozvala je organizatorka podmanifestacije Dragana Lazić. Pa mogu vam reći iz cele Vojvodine i iz Srbije, sa juga Srbije, znači iz Leskovca, Niša. Znači imam stvarno izlagača sa juga Srbije koji redovno dolaze i jako su mi dragi, mi smo u stvari jedna velika porodica postali posle evo koliko 15 godina Etno Bazara. To je jedna velika porodica koja se poštuje i čuje i čujemo se i van velikogospodinskih dana, sarađujemo, razmenjujemo utiske i tako. Etno Bazar će biti ove godine nešto malo drugačije nego do sada, doduše bit će malo manje izlagača nego što je bilo. Ali u svakom slučaju bit će raznolikih proizvoda, tako da neka dođu građani, neka dođu gosti u Novi Bečej da obiđu Etno Bazar. Ove godine će biti samo nagradne igre, neće biti nikakvog programa zbog nastale situacije koja se dešava nama svima, nažalost, jel da? Uprkos izostanku pratećeg programa i smanjenom broju izlagača zbog trenutne epidemiološke situacije, organizatori ipak obećavaju dobar provod i bogatu ponudu i pozivaju sve zainteresovane da posete ovogodišnji gospodinski etnobazar.